Kako protiče glasanje i da li je sve u 7 sati kada su i otvorena biračka mesta krenulo sve po planu? Sve po planu, sve regularno, nema nikakvih primedbi, nema ništa. Bez nepravilnosti, sve protiče kako treba. I recite mi, do 9 časova koliko je ljudi izašlo? Do 9 časova je oko 10% izlaznosti, 10%. Biračka mesta otvorena su večeras do 20 sati. Tako je, da.